Članovi udruženja Socko jezero i ove godine upotpuniće sadržaj za odmor i relaksaciju kako bi izletnici mogli uživati u ovom biseru šiitske opštine. Sa prvim lepim prolećnim danima nastavili su sa uređenjem obale i okoline jezera. Mališane najviše privlače Štrumf selo, Zip spuštalica, Ljuljaške i Tobogani, dok odrasli uživaju u šetnji. Dolazimo dosta često ovde, stalno kad god imamo nekog slobodnog vremena, pogotovo kad je ovako lepo vreme i uživamo u ovoj prirodi, i pozivam i sve ostale građane grada Šida i okoline da dođu ovde da uživaju svemu ovome. Zahvalio bih se i gospodinu Radojici koji se trudi da nam ulepša ovde ovu prirodu i da održava to jako čistim. Da li voliš ovde da se igraš? Da. I gde ti se najviše dopada? Ovde na Toboganu ili na Ljuljaškama? Na Ljuljaškama. Puno ljudi dolazi. Čim je lepši vikend, tu je 300-400 ljudi. Nema dakle, nema ljudi. A da igrališta, pa je to Štrumf selo je baš ono aktuelno. I sad sam napravio neku isto zmiju, fora za decu, ono da se na nekim oprugama. Mislim, lepo je, jel? Pogotovo ta deca što dolaze iz drugih krajeva Srbije. Tako je letos čovjek došao iz Kragujevca čisto da vidio šta se tu radi. Mislim, jel? Puno se radi, baš se puno radi. Malo je takih udruženja u Srbiji da se toliko radi da se za džabe radi. I sve od tih nekih donacija, građana, par firmi, ovih, onih, ali radi se eto. Posetiocima je na raspolaganju teren za odbojku na pesku, staza za bicikliste i pešake, a kada se umorite, tu su ležaljke i klupe sa stolovima. Sve je uredno, čisto, a za to se brinu volonteri udruženja Socko jezero, koji održavaju površinu od oko 4 hektara. U toku je prikupljanje donacija za nabavku velike kosilice. Bez tih donacija, bukvalno, ti ne možeš ništa napraviš. Evo sad će krenuti košenje, ti trebaš barem 7-8 puta godišnje da pokosiš tu površinu, a nije mala površina. Površina je ogromna. I onda, treba, bez donacija ništa. Gde je gorivo, gde je sil, gde je ulje. Ajde, kupili smo prošle godine, pretprošle već te mašine, pa sad treba i ta mašina. Pa ako Bog da, sljedeće godine neki traktorčić da kupimo, možda i ove. Ako se pojavi neka jaka firma ili kompanija koja bi nam pomogla da kupimo te neki traktorčić da imamo za to održavanje. Do 1. maja biće završen toalet. Zatim sledi izgradnja drvenog mosta preko jezera, čime će biti napravljena još jedna pešačka staza duga 2 km. Na Socko jezero možete doći u društvo, ali nećete pogrešiti ako doćete sami. Društvo vam može praviti jedna knjiga. Kada je pročitate, vratite je na mesto kako bi i drugi uživali. Na stablima su montirane kućice za ptice, a jezero krasi i jato labudova. Par Soka i Pera uskoro će dobiti svoje mladunce. Ova oaza sve više pleni lepotom. Za to su najviše zaslužni volonteri udruženja Socko jezero.